Autor ovde, znači, je nokautor koji nije bio na prošlom radu, kolega Marko Savanović, naš student doktorskih studija, isto službenik Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, sektora za vanredne situacije. Ispalo je da izlažem ja oba rada, bar u ovoj ekipi, u ovih koautora, ja sam najstariji, ali ispalo je da opet ja moram, što nije običaj, da izlažem dva saopštenja. Dobro, toliko za danas. Sad, jedan od bitnih parametara prilikom projektovanja, u stvari prilikom raznih požarnih projektovanja, a naročito prilikom procene rizika od požara i eksplozije, klasa opasnosti od požara. Znači, standardno se koriste različite tablice za određivanje klase opasnosti od požara za različite tipove objekata, ali taj pojam u našoj literaturi praktično nigde nije objašnjen. Da bismo shvatili šta taj pojam predstavlja, moramo da krenemo od klase opasnosti od požara, materijala i roba, i oni su doneti u ovom standardu, data je definicija tih klasa u ovom standardu koji je donet 79. godine, a njega obaveza citiranog standarda je, znači, taj standard je obavezan za primjenu prema pravilniku koji sam ispred, znači, citirao. Znači, tu je ta klasifikacija materijala i roba, i tu su materije podeljene, sad direktno prema standardu, nekih šest klasa. Prva klasa, veoma lako zapaljive i brzo sagorive, druga zapaljive i brzo sagorive, treća zapaljive, četvrta sagorive, peta teško sagorive i šesta je greška, treba nesagorive. To. Idemo dalje. I sad, otprilike, po našoj regulativi, ajde, možemo samo prve dve klase, imate, znači, znači izaći će u radu, znači kompletan materijal. Prva klasa su zapaljivi glasovi, zapaljive tečnosti s tačkom paljenja manje od 38 stepeni, sad imamo različite klase materijala koje pripadaju prvoj klasi. I druga klasa su zapaljive tečnosti sa tačkom paljenja između 38 i 60 stepeni, lako zapaljive i brzo sagorive čvrste materije, i imamo čitav niz materija koje pripadaju u ovoj klasi. I sad onda redom imamo definicije sve, za svake ove tri klase prema standardu. Na kraju dolazimo do potpuno nezapaljivih materijala. E sad, jedan komentar, takva je definicija u standardu, ali on sam uzima, sad kad se detaljno prouči, on ima neke svoje nedoslednosti. Znači, ovde bi trebalo, kako kaže naslov standarda, znači da se parametri materija definišu samo u odnosu na njegovu zapaljivost, ali ovde postoje različite nedoslednosti. Naprimer, negde su upali gasovi u posudi pod pritiskom, sad da li gas pod pritiskom ili nije, ne utiče praktično na njegovu zapaljivost. Ili sad za neke materijale stavljaju nižu kategoriju ako su buradima koji su otporne prema toploti, znači tako, ali to je tako i u standardu i mi to moramo da poštujemo. A sad da kažemo dalje, kada se primenjuje jedan standardni postupak, a možda ne u našoj državi, ali u susednoj, recimo u Austriji, u Hrvatskoj isto, tehničke preporuke Austrijskog vatrogasnog saveza, drugčija je klasifikacija malo data. Jako je slična onom standardu, ali očigledno je naš standard isti kao austrijski, jer su oni dali nešto blaže uslove za zapaljive tečnosti. Nama zapaljive tečnosti koji su u prvoj klasi, recimo, sa tačkom paljenja do 38 stepeni, dok je ta vrednost u Austriji niža, do 21 stepen. Znači, postoje neke razlike. U drugoj klasi nama su od 38 do 60, a njime su od 21 do 55. Znači, oni imaju nešto blaže kriterijume u odnosu na naš standard. Znači, da se vodi račun, ako se direktno koriste njihove tablice, da može da dođe do nekih, može da postoje neke razlike, nisu velike, ali ipak postoje. Sada, gde se ovo sad najčešće, znači, ovo je bilo sad samo klase opasnosti od požara vezane za materijale. Ovi, kako kažu, materijale i robu. Primena pojma koju ovde objašnjavamo, a to bi bile klase opasnosti od požara za požarne sektore i za objekte u celini,
znači, potiču iz potrebe za procenom požarnih rizika i tu imamo standardne, većina ovih, da kažemo, evropskih postupaka za procenu rizika potiče, zasniva se na pionirskim radovima švajcarskog inženjera Maxa Gretenera. I sad, Gretenerovi rezultati i ono što on izloži u obliku nekog tehničkog izveštaja rađene za potrebe švajcarskih osiguravajućih agencija, a kasnije bila tu objavljen i neki naučni rad vezan za to, standardizovano je u različitim državama na različite načine. Direktno, poznato pod imenom SIA-81 ili modifikovana SIA-2001, to je verzija koja se koristi u Švajcarskoj, onda TRVB propisi u Austriji, koja je isto praktično, iako je preporuka Vatrogasnog saveza, praktično je obavezna za primjenu, kod nas se koristi treća grupa postupaka koji su malo više modifikovani, takozvani Euroalarmov postupak. Interesantno je da sve oni na isti način definišu klasu opasnosti od požara za objekte, definišu na isti način i čak i na isti način pridružuju vrednosti nekim koeficijentima koje koriste u daljim proračunima. Iako se, recimo, Euroalarm su odnosno prethode dve metode dosta razliku. Sad da vidimo kako se definiše za jedan objekat, građevinski ili za požarni sektor, kako se definiše klasa opasnosti od požara. Kaže ovako, klasa opasnosti od požara, požarnog sektora je najveća klasa opasnosti materija koja se nalaze u sektoru. Ali, materije koje učestvuju u specifičnom požarnom terećenju sa manje od 10%, pridružuju se materijama prve niže klase opasnosti. I postupak pridruživanja se ponavlja dok materije sa najvećom klasom opasnosti nisu zastupljene sa više od 10%. Sad malo mutna definicija, ima dosta reči i da je odmah probamo na primjeru da objasnimo. Ako u specifičnom požarnom opterećenju prva klasa učestvuje sa 5%, druga i treća sa po 4%, četvrta, peta i šesta sa po 29%. Klasa opasnosti je trojka. Prva klasa 5%, znači nije više od 10, pridružujem iduću klasu, prva i druga klasa 9%, znači nije isto 10%, moram da pridružim narednu klasu, pridružujem 4% i dobio sam 13%. I to se usvaja za ceo prostor, znači kao klasa opasnosti od požara. Recimo, ovo nije bilo praktično do sad, ili je bilo mutno objašnjeno u našoj literaturi. Posle, sad sam ja naveo na kraju malo širu tabelu, ali ovde imate kao primer da se orijentišete uglavnom za industrijske primene, šta se otprilike spada u koju klasu, znači lakiranje metala, lakiranje nameštaja, znači sad neka proizvodnja boja i slično, znači to bi bila prva klasa opasnosti. Sad je interesantno da alkohol i piće ovde spadaju destilerije za proizvodnju likera isto. Znači, to su gde su te materije s tačkom paljenja nižom od 38% zastupljene sa više od 10%. Druga klasa, farbanje, znači sad su već, ovde je bilo lakiranje, sad su već blaže hemije, farbanje motornih vozila, farbanje nameštaja, sad ovde spada recimo proizvodnja ostalih žestokih alkoholnih pića. Razlika je u tome što se u proizvodnji likera koristi šećer i tu se pojačava te, da kažemo, požarne opasnosti. Evo, u najkraćim crtama, koga interesuje ima kompletno u radu, to bi bilo to. Zahvaljujem na pažnju.